Peti koncert u okviru koncertne sezone kojom Filološko-umetnički fakultet obeležava 2 decenije rada održan je u sredu 11. maja u kući Đure Jakšića. Na koncertu se predstavila još jedna postavka aktuelnih studenata Odseka za muzičku umetnost Filuma uz program prigodan jubileju. Na večerašnjem koncertu publika imala prilike da čuje dela različitih kompozitora pisana za različite instrumente kao što su klavir, kontrabas, solo pevanje, klarinet i tako dalje. To su dela Bellinija, Adolfa Mišeka, Botezinija. Karakteristika jubileja jesu i priče o onome što se desilo do njihovog obeležavanja. Te priče uglavnom ispunjavaju uspomene, a studenti koji su nastupili na ovom koncertu upravo sada stvaraju ono čega će se sećati i ono što će poneti sa Filuma. Pa ono po čemu ću najviše pamtiti, naravno studiranje na ovom fakultetu, jeste saradnja sa mentorima, vjerojatno kao i moje sve kolege, pored toga i druženja sa upravo tim kolegama, kao i prijateljstva koje sam stekla ovde na ovom fakultetu, koja smatram da će biti za ceo život. I mnogo je velika čast nastupati na koncertima ovakve vrste, kao i na ovom jubileju, zato što upravo ja, kao i moje kolege, radimo ono što najviše volimo, a to je stvaramo muziku. Svi koncerti kojima Filum proslavlja 20 godina uspešnog rada i sami postaju zalog za budućnost. Oni će, verujemo, svim akterima ostati u posebno lepom sećanju za neke nove i velike jubileje koji našem fakultetu tek slede.